Vaš četvrti roman. Sinoć je bila promocija u galeriji Čedomir Krstić, Zaglavljeni u vremenu. Kako ste zadovoljni promociji? Izuzetno. Atmosfera je bila sjajna, zaista. Posvećenost je bila, pa ja bih rekao, sasvim solidna. Mislim da smo svi uživali u knjižnoj večeri. Bilo je tako spontano, toliko je bilo dobre energije. Zadovoljno sam izuzetno. Koliko su promocije način da imate i onaj feedback od publike, da se čuje, da se razgovara o onome i da razmenite neka iskustva i mišljenja? Pa sasvim sigurno da te knjižne promocije doprinose da knjiga pronađe svoj neki put do čitalaca. To je način da se na neki način promoviše, da se za knjigu čuje. Ali naravno da postoji neki drugi put i postoje ljudi koji vole da čitaju i sa kojima održavam komunikaciju i van tih nekih knjižnih večeri. O samom romanu. Roman govori o vašim nekim ličnim stavovima, kako su iz Narodne biblioteke napisali neka borba sa unutrašnjim demonima. Kako je vi onako predstavljate kada vas neko pita? Pa roman Zaglavljeni u vremenu je zapravo drugo dopunjeno, prerađeno, prošireno, bolje reći, izdanje prvog romana koji se zvao Izdaj zločin, koji je objavljen, da li već 2005. ili 2006. godine, nemojte me držati za reč. Pardon. Taj prvi roman je zapravo bio način da se oslobodi neke psihološke tenzije koja se meni nakupila usled svih ratnih trauma 1990. godina kojima sam bio i učesnik i svedok. Prosto mi je bio potreban nekakav, kako bih rekao, ventil, nekakav odušak psihološki da se svega toga oslobodim. Vremenom, znači po objavljivanju tog prvog romana, posle toga sam znači objavio još neka dva i možda i kao autor malo više sazreo, prosto shvatio da potencijal te neke književne građe prvog romana nije dovoljno iskorišćen. Onda sam ono... Zbog čega? Zato što sam bio još uvijek neiskusan u tim nekakvim spisateljskim, da kažem, poslovima. Onda sam negde stilski preoblikovao tu književnu građu za prvi roman. Neke brojne zapravo narativne delove sam izbacio, jer narativne delove u principu čitaoca pa malo i smaraju, negde sam ih pretočio u neke dijaloške. U nekim situacijama znaju da odmaraju, u nekima da zamaraju, zavisi od teme, pretpostavljam. Naravno, ovo je prilično teška tema koju i po naslovu možete i sami da zaključite. Ovim romanom sam obuhvatio i to neko postratno vreme gde sam želeo da propratim sudbine svojih junaka koji nose radnju u prvom romanu, da se vidi šta su njihove sudbine znači dalje u nekom tom nekom postratnom vremenu. Tako da, roman Izdaj zločin je štampan na nekih, čini mi se, 208 stranica, a roman Zaglavljeni u vremenu pri istim štamparskim parametrima, dakle format, veličina slova, font i tako dalje, je štampan na 320. Onda možete vidjeti šta je sve novo, koliko je toga novoga u romanu Zaglavljeni u vremenu. Glavni lik u romanu jeste Dušan i ono prisjećanje, jel tako, o ratnom vremenu, o svemu onome što ga je tištilo. Kako je publika doživjela upravo ovaj roman? Pa ja bih rekao, naravno, ja bih rekao, dosta njih pročitalo roman, pa ja bih rekao po njihovim reakcijama dosta emotivno, jer priča je zaista takva, prosto to je ljudska, to su priča o ljudskim sudbinama, u tim nekakvim ratom zahvaćenim vremenima, prosto je bilo tako, ne znam, šta još da vam kažem. Da li ste nekada možda razmišljali o tome da neki od vaših romana bude napisan po, jel tako, da se odigra na sceni pozorišta, da se uradi scenariju i da se po tome napravi neka pozorišna predstava možda? Pa ne, to je možda pitanje za neke druge ljude. Bilo je takvi komentara od nekih ljudi koji su pročitali knjigu, evo, da budem sasvim iskusan. Neki ljudi smatraju da tu ima dovoljno štofa, što bi se reklo, za možda je film, možda neku pozorišnu predstavu, ali to je ipak nešto što ne zavisi od mene samoga. Ako postoji interesovanje od nekih ljudi,
mada da bi postalo interesovanje knjiga, treba nekako verovatno do njih i da dođe. Ja nisam neko ko ima menadžerske sposobnosti pa da sad natura da negde nudi i tako dalje. Ako postoji interesovanje, ja sam uvijek tu. Nekako me podsjetilo to na onu priču o Milutinu, Nenad Jezdić u monodrami 2,5 sata, tako da zbog toga to pitanje. I evo, gde planirate sljedeću promociju? Kako? Ne planiram. Ne planirate? Ne planiram. Ako bude neki poziv, ja sam tu. Očekuje nas salon knjige i grafike, sajam knjiga, da li učestvujete na sajmovima, to idete preko biblioteke? Pa ne, ja na sajmovima učestvujem kao čitalac. Obiđem i kupim ono što volim, ono što mi se dopada, što mi je zanimljivo, ali ne kao autor. Moram reći da prvi roman Izdaje zločinje zapravo negdje i objavljen u vreme salona knjiga i grafike i moram priznati da je izazvao interesovanje publike iznad svakog očekivanja. To je, i to moram reći, to je najposećeniji moj knjižno večer od svih večeri od tada na ovam. Šta volite da čitate inače? Pa klasike uglavnom. Pa svi koji me dobro znaju, znaju da je Borislav Pekić moja slabost. Želimo vam puno sreće u daljem radu, da bude još puno romana, da bude još puno promocije, da budu dosta posećene i da se vidimo češće u televiziji Pirot. Hvala vam puno.